Odlična energija, sve dobro, lestvice podignute više, šalim se, ne znam kako ćemo sledeće godine. Dobro, imamo vremena da se spremimo, čuli ste i sami neke komentare da su već sad neki, da ne kažem, evropski standardi. Moramo se naravno najviše zahvaliti trkačima koje vidimo se sad šetaju i uživaju, da se zahvalimo na poverenju što su bili i naravno poziv za 2020. godinu, 41. polumaraton, idemo u petu deceniju. Novi standard i nova trka, ovo je sad postao i jedan i turistički događaj i sportski i na svaki način ako prerastao je to neke te
sportske stvari. Kažu da uvedemo te standarde preko 1000, da ne limitiramo, mnogi su tu nam zamirili što smo ovog puta morali 300 trkača da kažemo odbijemo, nisu bili na toj zlatnoj listi, na tokom željenom somorskom polomaratonu, ali evo, to je isto ideja za razmišljanje, idemo dalje, pa idemo gde su granice.